otvaram 63. sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava i konstatujem da sednici trenutno prisustuje 9 članova, odnosno zamenika članova odbora. Današnjoj sednici, pored članova zamenika članova odbora, prisustuju i predstavnici poverenici Ministarstva finansija, gospođa Vesna Ješić, sektor za budžet, i iz Agencije za sprečavanje korupcije Almira Medunjanin. Pozdravljam prisutne i za današnju sednicu predložila sam sledeći dnevni red. Pod 1. Razmatranje predloga zakona o finansiranju političkih aktivnosti koje je podnela vlada u pojedinostima. Da li neko ima predlog za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ako nema, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Molim da se izjasnite o tome. Zaključujemo glasanje i konstatujem da je od 10 prisutnih 10 članova glasalo za, te da smo jednoglasno usvojili ovaj predlog. Može i, mislim, iz Agencije za sprečavanje korupcije da sedne ovde slobodno, pošto nije gužva, a predlažem da pre prelaska na razmatranje tačaka dnevnog reda usvojimo zapisnik sa 62. sednice odbora, to je sa prethodne. Dobili ste predlog zapisnika. Da li neko ima primedbe na predlog zapisnika? Ako nemate, stavljam onda na glasanje da se izjasnimo o zapisniku sa prethodne sednice u elektronskom obliku. Zaključujemo glasanje i konstatujem da je od 11 prisutnih 11 članova glasalo za, te da smo jednoglasno usvojili ovaj predlog. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda je razmatranje predloga zakona o finansiranju političkih aktivnosti u pojedinostima. Ovaj predlog zakona podneto je 5 amandmana. Vlada je dostavila mišljenje koje je predložila Narodnoj skupštini da prihvati amandmane iz člana 21 i člana 28 predloga zakona, a da ostale odbije. Prvo ćemo razmatrati amandmane koje je vlada prihvatila. Na član 21 amandman podneo narodni poslanik Vladan Glišić. Vlada je predložila Narodnoj skupštini da prihvati ovaj amandman. Otvaram raspravu. Ako hoćete da obrazložite, možda da čisto da zna, da, mislim, poslanici znaju o čemu se radi. Tu gde je mikrofončić, tako je. Amandman je prihvatanje razloga koji su navedeni u obrazloženju amandmana i znači u članu 21 stav 1 i 3 procenat 35 zamenjuje se procentom 40, a u stavu 2, 4 i 5 procenat 65 zamenjuje se procentom 60. Mm-hmm. To se odnosi na izbor. Na izbore javnih sredstava. Da, to su prenos za javna sredstva. Jeste, to je član 21. Mm-hmm. To je raspodela sredstava iz javnih izvora. To su sredstva koje se raspoređuje u jednakim iznosima podnosiocima proglašenih izbornih lista, dobro, koji su prilikom podnošenja izborne liste dali izjavu da će koristiti sredstva iz javnih izvora, mm-hmm, da pokriće troškove izborne kampanje. Ona se uplaćuje u roku od 5 dana od dana donošenja odluke kojim se utvrđuje zbirna izborna lista onom političkom subjektu koji je položio izborno jemstvo u roku propisanom članom 25 stav 3. Preostali deo je znači taj od 60 koji se raspoređuje. A to je onaj na osnovu njihovog preliminarnog izveštaja? Na osnovu, da, izbornim listovima koje su osvojile mandate, to je srazmerno broju osvojenih mandata, i to isto u roku od 5 dana od dana donošenja ukupnog izveštaja o rezultatima izbora, bez obzira da li su koristili sredstva iz javnih izvora za pokriće troškova izborne kampanje. Dobro. Znači, ova sredstva 40% sada dobijaju, znači, da, u samej kampanji. Da, i preostalih 60 srazmerno broju osvojenih poslaničkih mesta. Ako ne prođe određeni deo, vraćaju sredstva. Da, da. Dobro. Molim da se izjasnimo onda o amandmanu koje je vlada prihvatila. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Ako smo sve iskoristili pravo, zaključujem glasanje.
i konstatujem da je od 11 prisutnih 11 glasalo za, te da smo jednoglasno usvojili ovaj predlog amandmana. Na član 28 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Đorđe Milićević, Snežana Paunović, Dijana Radović, Uglješa Marković. Vlada je predložila Narodnoj skupštini da prihvati ovaj amandman. Otvaram raspravu. Hoćete da se javite za obrazloženje? Pa reč je ovde... Uključenje mikrofona. Da. Ovde je reč o zakonskoj obavezi političkih subjekata da podnose godišnji finansijski izveštaj i tu je do sada rok bio 15. april tekuće godine. Narodni poslanici su dali predlog da se taj rok produži s obzirom na to da je sada rok za podnošenje izveštaja godišnjeg finansijskog izveštaja Agencije za privredne registre pomeren za 31. mart i onda su oni tražili da produženje tog roka da bude 30. april kako bi imali vremena da pripreme dokumentaciju i da u izveštaju na osnovu te dokumentacije dostave prave podatke. Znači, reč je o pomeranju roka sa 15. aprila, sa 15. aprila na 30. april tekuće godine. Dobro. Zahvaljujem se. Da li se neko javlja za reč? Ne. Onda molim da se izjasnimo o amandmanu koje je vlada prihvatila. Zaključujemo glasanje i konstatujem da je od 11 prisutnih 11 članova glasalo za, te da smo jednoglasno usvojili ovaj predlog. Prelazimo na razmatranje amandmana koje vlada nije prihvatila. Na član 25. amandman sa ispravkom su zajedno podneli narodni poslanici Šaip Kamberi, Enis Imamović, Selma Kučević, Nadije Bećiri, Mirsad Hođić i Arnjand Barjami. Vlada je predložila Narodnoj skupštini da odbije ovaj amandman. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Pošto nemam nikog prijavljenog u sistemu i niko se ne javlja, molim da se izjasnimo o amandmanu koje vlada nije prihvatila. Zaključujemo glasanje i konstatujem da od 11 članova 11 je glasalo za, te da, odnosno se nije izjasnilo, niko nije dobio potrebnu većinu za ovaj amandman, te da nije prihvaćen. Sad ima amandman na član 25, podneo je Vladan Glišić. Vlada predložila Narodnoj skupštini da se odbije ovaj amandman. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Nema nikog. Onda stavljam na glasanje ovaj predlog amandmana koje vlada nije prihvatila. Dobro. Da. Zaključujemo glasanje i konstatujem da sa jednim glasom protiv od 11 prisutnih amandman nije dobio potrebnu većinu, te da je odbijen. Imamo još na član 26, amandman su zajedno podneli narodni poslanici Đorđe Milićević, Snežana Paunović, Dijana Radović, Uglješa Marković. Vlada je predložila da se odbije ovaj amandman. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Ne. Onda stavljam na glasanje ovaj predlog amandmana. Dobro. Zaključujemo glasanje i konstatujem da je od 11 prisutnih članova niko nije glasao za ovaj amandman, tako da amandman nije dobio potrebnu većinu i nije prihvaćen. Izvestilac odbora na sednici Narodne skupštine biće predsednik odbora po ovim amandmanima. Ovim smo iscrpeli dnevni red. Zahvaljujem se svima i zaključujem sednicu.